51. Evo sad vi. Evo izvoli Filipona. Mama, mama, na nas je red. Bolje bi vam bilo da se dogovorite. Dogovorit ćemo se. Ja ne znam da vozim dobro kao i ti. Budi uz mene. Dičko, izvini. Ništa ne brini, sve ću da te naučim. Zar ti misliš da sam ja znala kad sam dobila rošule? I ja sam sve naučila. Tako da ću sada i tebe da naučim. Niko se nauče nije rodio. Tako da ćeš sve znati isto kao ja. Čekam, da li ćeš nekada naučiti da voziš te rošule? Ma nemoj, ti ćeš baš da mi kažeš nje. Idem ja bi sebe, aj ćao. Mašo, sačekaj, Mašo! I samo da znaš, sve ću reći mami i oduzet će ti telefon i sve. Nje. Okej, upravo si. Idemo ponovo. Fau! Ma kakav fau, bre? Nisam te ni dodirno. Jeste fau! Nije! Maša, ti si djevojčica, ti imaš prednost. Ručak! Perite ruke! Skloni se! Skloni se, mali! Da zamenimo grickavice. Kum, super, to je sjajna ideja. Filipa, hoćeš li da zamenimo grickavice? Neće ti glupe šta piće. Nije to samo tvoja gesica. Mama to tebi samo kupila. Vrati mi! Meni! Ne! Moje! Nije moje!
pobeda 5-4. Jeste, svaka čast, mate, bio si bolji. Idemo da odigramo još jednu rundu. Može. Moja pobjeda 5-4. Mate, nije 5-4, 4-4 je. Nije! Jeste! Nije! Jeste! Nije! Jeste! Ja bolje samo tebe. Ne, ja! Ja sam! Neću više da sigam sa tobom, ti varaš. E, baš mi boli uvo za tebe. Mašo, Filipa, dođite! Da li bi mogla da nam pomognete malo da sredimo sobu? Molim vas. Može, nema problema. Zajedno ćemo mnogo brže sve srediti. Hvala vam. Hajmo. Sredimo sobu. Molim vas. Mi da vam pomognemo. Pa što bi vi sredivali vaš haos ako ste ga vi napravili? Sredite ga sami. Baš tako, a? Aj sad čao. Ćao. Hoćete da vam kažemo jednu tajnu? Može. Ali da nikome ne kažete. Nećemo reći. Da li obećavate? Obećavamo. Hoćete da vam kažemo jednu tajnu? Može. Ali da nikome ne kažete. Nećemo reći. Da li obećavate? Obećavamo. Mama, Filipa ima simpatiju. Mama, Maša ima simpatiju. Mira ide u školu. Šta je u ovoj rečenici Mira? Mira je imenica. Bravo, Filipa. A šta je ide? Ide je pridev. Ma Filipa, kakav crni pridev? To je glagol. Filipa, da te naučim. Glagoli su vrste riječi koje označavaju radnju, stanje ili zbivanje. Znači, ako kažemo Mira ide, šta je ide? To je glagol. I hvala ti, Maša. Sad sam sve lijepo razumela. Mira ide u školu. Šta je u ovoj rečenici Mira? Mira je imenica. Bravo, Filipa. A šta je ide? Ide je pridev. Ma Filipa, kakav crni pridev? To je glagol.
Filipa, slušaj me. Glagoli su vrste reči... Ne čujem ti ništa, ne čujem ti ništa. Filipa, zašto si zapušila uši? Ja bolje tebe znam. Nismo li tako učeni, nije nas tako učena učiteljica. Ne moći da vas je učiteljica tako učila. Ne, ništa ti ne čujem, nje. Baci 5. Idemo sad još jednu utakmicu. Naravno, matka. Nije! Jeste! Nisam ti ja kriv što ti igraš loše. Ne igram loše i neću više nikad igram s tobom. Nina, Ipira, Nina, Ipira, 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 Ipira,